Raspodela po polovima je otprilike slična. Tu nema neke dramatične razlike. Kada je starosna doba u pitanju, pojava dijafragmalne kile je nešto što se ne može predvideti kao jedna stvar. Druga stvar, dinamika povećanja kila se također ne može predvideti. Prema tome, značajan broj pacijenata ima tegobe jako dugo minimalne i ne povezuje to sa kilom. Da li se kila sa vremenom povećava? Da. Zašto se povećava? Zato što negativan pritisak u grudnu košu prilikom svakog udisaja pomalo vuče sadržaj iz trbuha na gore. Znači, kada je taj otvor oko jednjaka tesno uz jednjak, onda je situacija u trbuhu bezbedna kad je u pitanju negativan pritisak u grudnu košu. Kada se taj otvor proširi, onda imate stalnu situaciju da kod svakog udaha negativan pritisak u grudnu košu pomalo vuče sadržaj odozdo. Kad se formira kila, nema dileme da će ona sa godinama samo biti veća. Prema tome, ako imamo osobu 50. 60. godina, pa čak i 70. godina sa ozbiljnim tegobama, savjet je da se operiše pre nego što dođe u situaciju da ima 80 godina i nepodnošljive tegobe. Zašto? Pa zato što situacija neće nikad biti bolja. Ako se konstatuje postojanje kile i ako ta kila prouzrokuje realne tegobe, onda je situacija takva da tegobe sigurno neće biti manje i kila sigurno neće biti manje, ona će da se povećava i tegobe će biti veće.